чая. Шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать. Да, гледайте, майстора на делу. Дали се у реду, храсти моје? Имам зујање у лишћу. Спрема се олуја. Олуја? Са пуно громова и мунја. Наравно. Да. Волела бих да могу да те заштитим од олује. Бићу ја добро. Олује освежавају ваздух и дају ми воде да пијем. Да, али облаци звуче веома љуто када грми. Бум, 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 бам! Они нису љути, грмљавина је само велика бука која настаје када мунја загреје ваздух. Не смеш да будеш близу дрвеће током грмљавине, Холи. Безбеднија је унутра. Тако је. Много је боље гледати олују из куће, где је удобно и суво. Холи, нисмо завршили са играњем. Нема времена за игру данас, Роузи. Одах, имам много посла. Да нисте нешто заборавили? Хвала за грицкалице. Ништа није боље од мало воћа, мало лешника и још воћа. Не то, погледајте ово. Није баш пристојно оставити оволики неред. Извини. Извињавам се. Ја имам сјајно понашање. Ја сам најпристојнија птица у околини. Што? Нико није пристојнији од мене. Пропустила си ово. Хвала ти много што си ми рекла, Тила. Извини што сам одјурила, Роузи. Само имала сам много ствари да уредим. Тако значи. Холи, зашто си направила су ову храну? Не могу да заштитим храстивоја, али могу да се бринем о свима осталима кад најде олуја. Позивам вас све на велику чајанку. Добра идеја! Тако да свима буде удобно и лепо дог гледамо олују. Мислим да почиње киша. Време је да окупим све. Дођи код нас, Чупо. Не брини због олује. Не брине, бит ће све у реду. Тако је. Бит ћемо добро ако се сви држимо заједно. Ја волим олује. Поготово громове кад одјекују. Бум! Да, али најбољи део је када се чује бам! Наћи ћемо се тамо. Имам сендвиће, Чупо, и торту. Торту? Па шта онда чекамо? Ти знаш колико се ја пристојно понашам, храстивоје? Никад не крештим пре свитања, као неки које знам. А ја не млатарам својим опуштеним репом ударајући све око себе. Молим те, храстивоје, само одлучи. Ко је пристојни? Ја? Или ја? Ја ћу те заштитити од олује. Хајдемо сви, нема разлога да се плашите. Зашто бисмо се плашили? То је само обична олуја. Можете се склонити у моју кућу. Иначе, тамо је чајанка. Чајанка? Тако дивно. Птица треба да има веома лепо понашање на чајанки. Свакако да треба. А моје понашање је најбоље у башти. То ћемо још видети. Била бих почествована да присуствујем. Добро, видимо се тамо. Буди храбар, храстивоје. Склониште, али ја имам своју кућу. Пођи са нама, можда ћеш се уплашити. Али, Холи, ја се не плашим. Соки сендвич, велики медо. Онда у реду. Дупло већи сендвичи са медом. Da li će te biti dobro, Sefi? Ja sam doživjela mnoge oluje, Holi. Upravo sam osjetio kap kiše. Holi, ono čega se najviše plašimo, moramo sami da pobedimo.
Da, hvala ti, Holly. Da, zaista hvala veliko. Budi pažljiva, Tila. Ne bi bilo pristojno da ostaviš mrvice. Da, sad sam video neke čudne munje. Jedan slon, dva slona, tri slona, četiri slona, pet slonova, šest slonova, veliki sedam medu, slonova, šta to osam radiš? Slonova, devet slonova, deset... A? Brojim sekunde između munje i groma. Ako sljedeći put izbrojim manje, to znači da se oluja približava. Odlično! Wow. Jedan slon, dva slona, tri slona, četiri slona, si to, Holly? Pet slonova, Holly? Šest... Meni je zaista veoma žao što si napravila toliko veliki nered, plava ptico. Holly! Holly! Propustit ćeš oluju! Da li si ti ta koja se plaši oluje? Da. O, Holly, unutra si sigurna. Nema čega da se plašiš. Ali buka je strašna, Rosie. Volela bih da prestane. Hoće za minut. Možda će biti manje strašno ako dođeš i gledaš. 14 slonova, 15 slonova, 16 slonova, 17, 18, 19. Prošli put sam izbrojao samo 10 slonova. Šta to znači? Oluja se udaljava. Mislim da se pozdravlja. Hvala ti mnogo što si dozvolila da uzmem poslednji sendvič. Oh, mnogo mi je žao, ali ja sam ga prva videla. Dame, obratite pažnju na ponašanje. Pogledaj. Sunce ponovo izlazi. Hrastivo je. Moram da vidim kako je. Da li ti je bilo mnogo strašno ovde samom u oluji? Ni malo. Ja volim oluje. Samo kada bi nailazile češće. Vetar u mom lišću. Hladna kiša se sliva niz moju koru. Siroti hrastivo je. Volela bih da mogu da te raspoložim. Pa, možda možeš da uradiš samo to. Pođi sa mnom, Holly. Da li smo spremni? Munja? Munja, spremna. I kiša? Da, imamo i kišu. Dobro. Glasna grmljavina i najglasnija grmljavina. Počinjemo sa glasnom grmljavinom. Odlično. Još glasnija grmljavina. Obe se divno ponašate. A sada molim vas da napravimo najglasniju grmljavinu za Hrastivoja. Prvo ti, Tila. Ne, posle tebe, plava ptico. Neka luja za Hrastivoja počne! Ja zovem olujom. Hvala, drugari. Rosie, šta je bilo, Holly? Ništa. Ne plašim se više oluja. Ops. Da li imaš malu, ali glasnu grmljavinu u stomaku, Čupo? O, da, gladan sam. Možeš li da mi napraviš užinu, Rosie, molim te? Naravno. Treba mi poslužavnik. A ja bih marmeladu od malina, molim te. Ne, od jagoda. Ne, pekmez. Jesam li ti iznenadila, Čupo? Nevidljivi prijatelj. Zekane, ne pomeraj se.
Oh, ne mogu više da poziram. Mogu li da pogledam? Sačekaj da završim portret. I ne mrdaj. Ko li je to? Ne viri, zekane. O, zdravo, Medonjo. Zdravo, Ružo. Epa, evo ga. Ko je to, Medonjo? Ne, kud je nestao? Medvediću! Evo me! Medvedić je moj nećak. Provodimo dan zajedno. Zer nije sladak? Jeste. Zdravo, maleni. Hej. Boja. Ovde. Da sam ja na tvom mestu. Ljuljanje. U redu, u redu. Idemo. Wow, šivahan momak. Naslikaću drugi portret, zekane. Jače! Ptičica! Ja sam plavka, a ko si ti? Moj rođak, medvedić, lepo je vaspitan. A ti kasniš? Tvoje gnezdo. Da, danas je trebalo da zajedno sakupljamo grančice. Oprosti, zaboravio sam. Čuvao sam medvedića. Zaboravio? Najbolji drugari ne zaboravljaju. Ptičica. Plavka. Pa, ako Medonja ima novog druga, mogu i ja. Stvorit ću jednog. Novog, najboljeg druga. Wow, ovo je loša ideja. Prestani da se mrdaš. Izgledaš sjajno. Dosta, hajde, briši! A ovo su moji dobri, najbolji prijatelji. Ruža i Zekan. Molim? Roska kaže zdravo. Roska? Ali ja je ne vidim. Blesane, Roska je moja nova magična, nevidljiva prijateljica. Nevidljiva? Da, ne vidiš jer je nevidljiva. Da. Zdravo, Roska. Zdravo, Roska. Hajde, Roska. Pokazat ću ti naše igralište. Ha? Brže! Sad je vreme za dremku. Zar nisi umoran, medvediću? Ptičica! Oprosti što sam te zaboravio, plavka. Nema veze. I onako imam novog najboljeg prijatelja. Ha! Pozdravi se s Roskom. Ona je magična, nevidljiva i verna. Za razliku od tebe. O, ptičice. Ja sam plavka. Žao mi je, medvediću. Mislim da plavka neće da si igra. Igranje. Vozi! Lepo ih zamoli i provozat ćete. A ko je taj mladić? To je medvedić.
i želeo bi da ga provozate. Naravno, medvediću, samo izvoli. Hvala vam. Odmorio bih se. Uživaj u vožnji. Hvala, drugari. Sladak je. I nestašan. Na spavanje zatvori okice, zadremaj broj ovčice. Ej, konačno zaspao je. Ptičica! Zabavna si, Roska. Ej, Plavka, evo i nas. Hoćeš li s nama? Stani! Zar ne gledaš kuda ideš? Umalo da zgaziš Rosku. Oprosti, ja nisam je video. Zbog toga što je nevidljiva. Hajde, Roska, idemo do mog druga Ostoje. Tamo je tišina. Ptičica! Plavka! Predivan osmeh. Hvala ti, Ruža. Mislila sam na Ostoju. O, hvala ti. Ali i tvoj je divan. Ne pitaj. Ne želim o tome. Šta se dogodilo, Plavka? Ne želi da govori o tome. Zaboravio je na sakupljanje grančica. Sada misli samo na nefaljalog medvedića. Plavka je ljubomorna. Nema da izekane. Mislila sam da ako Medonja shvati da i ja imam novog prijatelja... Rosku? Da, on bi bio... Ljubomoran? Da, i da će da se druži samo sa mnom, ali ne odvaja se od medvedića. Rar! Hej, Ružo, gde je medvedić? Sladak je kao šećer. Medonja nikad nije bio ovako umoran. Ptičice? Ptičice! Plavka! Medvedić hoće da se igra sa tobom, a ti hoćeš da se igraš sa Medonjom. Zašto se onda svi ne igrate zajedno? Mislim da bi Medonji bilo drago. Ptičica! Plavka! Plavka! Lepa! Zaista to misliš? Nisi mi rekao da je medvedić zavodnik, Medonjo? O, Plavka! Oprosti mi, drugarice. Prijatelji? Zauvek! Ptičica! Je li gotovo? Hajde, Ružo, pokaži nam. Ta-da! Gde sam ja? Evo. Posle sveg onog posiranja, to sam ja. Ja se odavde ne mrdam godinama. Ružo. Da, Zekane? Ko je tvoj najbolji prijatelj? To si ti. Ali, ako sam tvoj najbolji prijatelj, zašto sam tako malen na slici? Jer su najbolje stvari zapravo malene. Kao kolači, biskviti, jagode, jaja i mentol bombonice. Upomoć! Briši! O, Zekane!